iznad Družetića završili snimanje, ja sam vam se obratio i ja sam vam rekao šta sam imao. Sada bih želeo da kažem dve rečenice. Srce mi je puno i veoma sam srećan da vidim svoju ekipu zasluženo, raspoloženu, veselu i treba da se proveselite. Jer smo uradili jedan ogroman posao koji je trajao dve godine. Dakle, takođe, Nedeljko je u svom obraćanju rekao zahvaljujemo se svima i nećemo po na osob, ali ja bih ipak rekao samo jednu rečenicu. Zahvaljujemo se našim domaćinima. Želim da pomenem, ovde su naši prijatelji iz gradske uprave Gornjeg Milanovca, koji je domaćin našeg projekta. Gospodin predsednik Dejan mi je poslao poruku, sprečen mi da dođe, ali zahvaljujemo se njima na velikoj podršci, velikoj saradnji, da su nam mnogo pomogli da uradimo ovaj posao i ovaj film i ovu seriju koja će biti deo svih nas. Moram da zahvalim predsedniku grada Pranjane, našem Grebi. On je obezbedio da u Pranjanima šta god smo tražili, dobili smo džabe. Normalno kad prethodno plati. Realno. Dobro, neću vas više zadržavati, želim vam dobro zdravlje, sreću, svojoj ekipi da se odmorite i da sutra srećno putujete svojim porodnicama i da nastavimo dalje saradnju i druženje, a Bože zdravlje, vidimo se na premijeri Halijarda na jesen sledeće godine.